Rečenica koju možeš reći ako te uhvate ljudožderi. E, najavili su kišu danas, pa možda da pomerimo gozbu za sutra. Da bog da zume izlomili na ovu pločicu u kolenu, majke vam ga nabije. A nemate biber? E, pa ček da skoknem ja. A ne može, post je. Šta ćete da mi radite da me je... A šta, jedete? A, dobro je, ja rekao ono drugo. Okej.